Srpska nadmoć, uspon, odbrana i neuništivo srpskog duha. Priredio Vladimir Maksimović. Predgovor. Vekovima nas progone, ubijaju, otimaju teritoriju, prekrštavaju, prave veštačke nacije od našeg etničkog tela, ne dozvoljavaju nam pravo na sopstvenu državu, zabranjuju nam da mislimo nacionalno, poništavaju nam svest, nameštaju nam ratove i bombarduju po ko zna koji put, prećutkuju žrtve i razna stratišta i što je najgore, nameću nam najgori ološ kroz političku elitu liberalne demokratije. Srbofobija je in, titoistička negativna selekcija je stvorila intelektualni i duhovni kancer. Fenomen našeg doba poznat kao intelektualni smrad, akademsko zaudaranje, bolest javnih degenerika, bedu poznatih ličnosti. Tortura okupacije u svim vidovima je stegla vrat narodu, da jedva diše. To je slika našeg vremena poslednjih godina. Ne treba da lažemo sami sebe, naša situacija je loša, ali ne treba ni da se povučemo ili odustanemo od ciljeva koje nosimo u našim genima, sa arhetipskom snagom. Treba da verujemo u našu srpsku nadmoć i sama ta vera je početak naše pobede i put ka slobodi. Čudesni fenomen srpske nacije je opet po ko zna koji put isplivao i ne da se. Ta divovska borba traje iz dana u dan, iz meseca u mesec. Pokušavaju da nas slome, ali ne mogu. Opet im se oduprla ta srpska snaga, srpska nadmoć, srpska duša, srpska čast koju ne mogu slomiti vrat. Taj fenomen nas vekovima brani i vodi ka slobodi. Svest svakog našeg čoveka da je Srbin i da je ponosan na to je naša pobeda. Svi ti velikani, vojskovođe, vojvode, duhovnici, kneževi, naučnici, generali, pisci, umetnici koji su se borili u prošlosti za našu naciju i slobodu, su danas u svakom svesnom Srbinu. To je neuništivo u nama. Biti srpski rodoljub i nositi u krvi duh naših predaka je nagrada od Boga za sve nas, koji smo spremni da se žrtvujemo i ispunimo zavet naših dalekih očeva. Kroz tu dugu tradiciju bilo je dosta zaveta i previše žrtvovanja. Ali nema predaje. Naš cilj je jedinstvena srpska država u svojim etničkim granicama i pravo da to ostvarimo. Da se omogući celovito postojanje srpskoga bića kroz povratak u maticu naciju svih otkinutih od njenoga tela. Jedino merilo su granice srpskog jezika i štokavskog govora kroz osavremenjenu maksimu Srbi svi i svuda, koja je bila na licu svakog našeg srodnika u vreme oslobodilačkog 19. veka. To je isto pravo odavno odobreno svim evropskim državama i nacijama, osim naše. Srbi veruju u pobedu, u svoju misiju i znaju šta hoće. Sve što rade naši neprijatelji je pokušaj da u nama slome to veliko, stvaralačko, herojsko, antičko, mitsko, staroslovensko, srednjovekovno, vidovdansko, kosovsko, njegoševsko, zavetno. Naša pobeda se uvek ostvaruje kroz razne vidove. Previše je bilo žrtava da bi sada stali. Previše je svetih mesta sa kojima pijemo vodu i pokrećemo dušu, okrepljujemo se suncem i nosimo pobednički mač. Nečim se mora presuditi ljudskom smradu, izdajničkom ološu i dvonogoj prljaštini koja se namnožila u vremenu hrvatske tiranije Josipa Broza. Ono čime se bori ova knjiga jeste ideja, znanje, svest, vrednost o sopstvenosti. Upravo to je naša poslednja odbrana koju nikada neće uspeti da iskorene. Naš pokretač. Mnogi naši prethodnici nosili su mač i vatru i čuvali duh srpske nacije.
Prognani Jovan Dučić je pola veka posle smrti u tuđini vraćen veličanstveno svojoj zemlji i sahranjen u njegovoj zadužbini, Hercegovačka Gračanica nad Trebinjem, koja je iznikla na stenama kao simbol Božije delo u zahvalnost čoveku koji je napisao misao "Vjerujem u Boga i u srpstvo". Mi svesni danas nosimo i prenosimo tu misao kroz vreme i kroz naše živote budućim generacijama na putu našeg zaveta. Knjiga Srpska nadmoć, kroz različite autorske poglede, teme i shvatanja, gradi antologiju ili hrestomatiju koja će jačati duhom našeg čoveka. Vladimir Maksimović.